Unikat. Ona očigledno mu je falsifikat, to nije ljubav, to loš izbor. Samo malo, pižamo. Nafra. Piše joj se pile moje sitno, sitno. Bitno je da shvatiš ono što je bitno. Biće uvijek žena samo mene, ne. Znaš ti pile moje da sam ja unikat. Ona očigledno moje falsifikat. To nije ljubav, to loš izbor, je. Trebaju mi kese da isečemo ovo. Šunke, kobasice. Što bi rekao,